Bla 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet kod mene u moju kuhinju. Danas ćemo da pravimo slavsko žito, ili kako mi to u Vojvodini zovemo koljivo. Ne znam uopšte zašto se zove koljivo, nikad mi nije palo na pamet da pitam nekog starijeg da mi objasni, ali uglavnom, to je ono žito koje se pravi za Božić, za Uskrs, za slave, za daće, za svuda, znači kad je nešto se obeležava, ide to slavsko, to jest koljivo kod nas, jel da? Onda nije slavsko žito ako ide za neki drugi praznik ili obeležje. I sad kažu da je to povezivalo one koji su umrli i one koji su živi, i da to za beričet i znak zahvale za plodnu zemlju i za to. Uglavnom, žito i orasi. To je glavni sastojak tog slavskog žita, koljiva, kako god hoćete zovite, ja ću ga zvati koljivo. To su izuzetno zdravi sastojci i trebalo bi maltene da se nađu na svakodnevnoj našoj trpezi. Pored tog žita znamo da i orasi dobro deluju i za mozak, i za pamćenje, i za raspoloženje, i za sve. A eto, nekad smo imali čak da kupimo ono žito sa šlagom u prodavnici ili u poslastičarnici, možda ima to i danas, samo jako slabo se to jede. Ali eto, sad ću vam ja pokazati moj način, onako kako ja pravim koljivo. Mada, ne morate vi čekati Božić ili slavu pa da pravite. Možete da napravite i ovako, za svaki dan, zato što vam se jede. E sada da vam kažem, moj način pravljenja koljiva je jednostavan i starinski. Znači, ja ne volim ni klinčiće, ni muskatne oraščiće, ni ovo, ni ono. Ja volim to ono što bi mi rekli klot. I da nije suvo, nego da je onako više kremasto. Tako se u Vojvodini spremalo, vidim kod drugih da to bude onako dosta čvrsto, dosta suvo, da se čak što više drobi. Kod nas to onako baš kao desert se sprema, s puno oraja, malo grožđa, neko čak ni ne stavlja grožđe, samo žito i orasi. I ova moja mera je baš angro, što kažu. Vama je dosta za kući, pa dosta vam je u vrtlove pola kila žita. Znači pola od ove moje mere. A možete i manje na četvrtinu da idete, ako ćete probati za prvi put da vidite kako vam je. Inače, jako dobar način da se skuva, ja znam da imaju mnogi od vas problema sa žitom, da ga skuvaju, jer neće baš dobro da se to skuva. A ovo je odličan način, malo posle svega pola sata se kuva, a bude štogod lepo iskuvano. Čak sam čula da se nekad u staro vreme, nećete mi verovati, u žito dodavaju biber. Ja to ne dodajem i ne znam zašto, ali verovatno da ima nešto malo bibera se najde, ne znam zbog čega. Eto, ako vi znate, dole ćete mi napisati u komentarima i napišite mi isto kako vi pravite i kako se kod vas žito pravi. Idemo sad na pripremu. Znači, ja ću kilu žita, kilu šećera, kilu orasa, sve ovako da se upadnu, grožđe po želji, ja sad pol kila, zato što ja volim suvo grožđe, vrlo malo jednu onu kesicu vanilj šećera da dobije taj ukus kao deserta. To je moja mera, znači jednostavno je, koliko žita, toliko šećera, tako ćete najlakše upamtiti. Ako sad nemate kilo orasa, može i manje, znači sve može manje. Prvo ćemo, naravno, otrijebiti žito, ako nema, mada ovo kupovno žito, kad kupujete u onoj vrećici, to je već selektirano i nema primesa. Ako ima primesa u toj vodi gde je perete i gde je kuvate, ja uzmem malu cetku i pokupim od gore ako ispliva nešto, ali slabo se to dešava. Znači, izbiramo ako ćete birati i properemo žito, baš kao i pirinač, i stavimo da se kuva. I sada kad nam je voda provrela, u stvari kad počne da vri, u to ćemo dodati pšenicu koju smo prethodno poprali. I sve to ćemo kuvati pola sata. Promešajte povremeno. Vode mora da ima dosta, znači što više vode, jer ono će nabubriti i povući vodu i nemojte da dođete u situaciju da vam ostane žito suvo. Tako, sad ćemo to poklopiti na pola i znači pustimo da vri pola sata. A sad kad nam je žito provrilo, posle tih pola sata,
ostavit ćemo ga ili na šporetu ili negde i pretrpat ćemo ga sa nekim ćebetom, jorganom ili nečim, upakovat ćemo da zadrži toplotu i to najbolje da uradimo do sutra dan. Znači uveče ga kuvamo za sutra ujutru. Lijepo spavaj. I evo sad sutra dan smo raspakovali žito, vidite kako to izgleda. Znači, skroz je skuvano, sve se iskukalo što bi kazali. I sad ćemo ga premleti. Pre nego što sameljamo žito, krećemo sa ovim drugim sastojcima. Ja sam ovdje onako koji za česnicu samljala kilo oraja, onako da ne bude jako. Znači da imate onaj bajt da se malo možda se gricne, da osjetite, ne da bude skroz mleveno, neko voli da je mleveno, a meni je onda tu ko da nema ništa. I da pola kila ću staviti suvog grožđa i kilogram šećera, ili ima pola žita, vi ako pravite pola mere, vanilin šećer. I sad to lijepo izmiješamo, a inače se žito melje na ovu mašinu za mlevanje mesa, pošto mi danas većinom nemamo tu mašinu za mlevanje mesa, jel kući, ali svi imamo ovaj multipraktik kuhinski, ja ću ga tu izmleti i vadite ga sa ceckom nekom, vadite iz te vode, ali ostavite vodice malo za posle. Sad ću vam pokazati ovdje izbliza da vidite koliko je to upilo vode. Znači moglo je čak što više, još više vode. Ja ga vadim s ovim, ovo ima ove rupice, da odsedim malo i prebacim ga. Treba ću 2-3 puta, jel, pošto ovdje kod mene na angro ide u ovaj i onda ću da ga sameljem. Ovaj fil lijepo izmišljamo da se to sve pomiješa i onda na to dodajemo mleveno žito. I sad kad smo stavili to samleveno žito unutra, sad ćemo to izmiješati. To je najteži deo posla. U stvari najteži deo posla je čekanje. Ali evo vidite kako se ono lijepo samlelo. Sad idemo na mišanje. Mogu zaista da vam kažem da je ovo mišanje bilo najteži deo posla. Najteži deo posla zato što je ovoliko puno. Vi ne morate od kile pšenice, možete od pola kile ako je veliko društvo. Ili četvrt kile, izračunajte sebi meru, napravite po ukusu i onda to ovako izgleda, a možete da stavite ako vam ostane i u zamrzivač, pa kasnije da imate, znači najveći je tu posao kuvati tu pšenicu. Sad ćemo idemo na degustaciju. Ovako žito kad se kuva najbolje da se ostavi do sutra dana. Da se taj šećer i to sve rastopi i poveže i onda bude onako dobio fino i strukturu i sve. Ako volite da je više onako kremastije, možete da dodate malo one čorbice ako vam je ostalo od žita. Ja ću sad ovako, ovo je relativno toplo, mada je meni lepše kad se rashladi. Sad neke vole da stave od gore slatke pavlake, šlaga, to je kao žito sa šlagom, ali ovo je original i da probamo. Dragi moji, što je lijepo. Slatkoća je na sredini, ni slatko, ni da nije slatko. Znači, probat ćete pa ćete vidjeti. Grožđica još treba da pusti, onako da se razmekani. A tu su i orasi koje onako fino hrskaju. Žito je super kuvano. Pa da vam kažem. Što god lijepo, suvi šljiva i koljiva i rezance s makom. Za svaki naš praznik žito je na stolu i nudi se gostima. A ne morate čekati praznik, možete jesti ovako, zato što je to izuzetno zdravo, s ovim sušenim voćem i sa orasima i žitarice. To možda bude jedan sasvim odličan doručak, mislim, mi svi jedemo kao neke cornflakseve i ovo i one, mada imamo naše dobro staro jelo koje je palo za pićak. Nemojmo zaboraviti, pravite, pišite dole kako vi pravite, a svako nekako drugačije. Ovo je stari vojvođanski recept,
još od davnina i još od moje babe iz Mošorine, što bi ja rekla. Pa se vidimo u sljedećem videu. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svidio, da ga lajkujete ili da ga podijelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.